Čekali smo i 6-7 minuta, ovo je mnogo bre. Oh. Nemo pretite Suzanu. Bambi, nisam te pogledao, sve vreme sam bio na Stevenu i na meni. A da, jesam, izvini. Jesam. Znači što sam bio na tu poginu, pa sam bio na moje kameru. Jesam, dobro, da. Ali činjenica da se 279 vratio, a je došao T62. Sve ne priđe vamo na ovde da ga gasiš ili šta god. Pa nabi se ovde, tu se nabi, Steven. Da te ne spota da držiš kep i da te ne priđe do kepa. Ajde, ovde nema nikog. MG, pa gdje su medium, evi. Steven, samo se treba da čuvaš bazu i da budeš na snajpu ovdje, ništa više. A mi sa 279 izgubimo
grabię. Rambo! Second blood. Brawo, brawo Bambi, lubię go, lubię go. Brawo, gotowy. Może ty precyz. Ciut. I'm giant. Agon. Bambula, my hero! He is... Oh, yes, he's my hero! Mega... No, I'm money. I'm changing out to... Okay.